尊敬的各位同事，大家早上好。Dragi prijatelji i kolege, dobro jutro. Uspeh svake kompanije meri se njenim doprinosom ekonomiji i društvenoj zajednici. U nastojanju da ostvarimo dugoročan pozitivan uticaj i omogućimo kontinuiran razvoj za dobrobit društva i države, usmereni smo na odgovorno upravljanje rudnikom Čukaru Peki, upotrebom savremene tehnologije, zaštitom životne sredine i prioritetnim pravcem našeg zajedničkog razvoja, što je briga o potrebama i pomoć društvenoj zajednici kojoj pripadamo. Temelj naše strategije je korporativna i društvena odgovornost i neizostavna saradnja radi kvalitetne realizacije programa podrške zajednici. Dugoročnim i održivim projektima i inicijativama koje realizujemo u okviru ovog programa, želimo da doprinesemo razvoju celokupnog društva, da očuvamo i unapredimo životnu sredinu, omogućimo razvoj preduzetništva i otvaranje novih radnih mesta i da doprinesemo obrazovanju i dobrobiti dece. Donacija udruženju roditelja Bebironče, kojom je kupljen nameštaj za vrtić Boško Buha u iznosu od blizu 940.000 dinara, samo je jedna od do sada realizovanih donacija, čija je ukupna vrednost 285 miliona dinara. Nadamo se da će ovo ulaganje doprineti boljim uslovima boravka dece u ovoj ustanovi i da će biti od koristi za sve buduće generacije. U proteklom periodu, projektom za budućnost, obezbeđena je nabavka udžbenika za đake viših razreda osnovnih škola i Rančeva za sve osnovce u Boru. Osim ove petogodišnje investicije, pomogli smo renoviranje fiskulturne sale u školi Stanoja Miljković u Brestovcu i finansirali brojne obrazovne programe i naučne festivale. Realizovali smo i važne infrastrukturne projekte, poput izgradnje vodovoda u Metovnici vrednog 1 milion evra. Obnovili smo saobraćajnice u ovom selu i potpisali ugovor o njihovom održavanju u naredne 3 godine. Ovakva podrška planirana je i za druge seoske mesne zajednice. Ulaganje u zdravstvo, nauku i obrazovanje, kulturu, sport, ali druge oblasti bit će nastavljena i u buduće. U skladu sa opredeljenjem kompanije Rudarstvo za bolje društvo i proklamovanom vrednošću da harmonija rađa bogatstvo, kompanija, njeni zaposleni i zajednica se razvijaju u harmoniji. Želja nam je da zajedničkim snagama stvorimo zajedničku, bolju budućnost za sve nas. Pozitivne promjene u našoj lokalnoj zajednici, održivi razvoj i napredak su naša najveća motivacija i nagrada. Ovom prilikom želela bih da se zahvalim kompaniji Zijin Mining Srbija i udruženju Bebironče na ovoj donaciji koja za našu ustanovu mnogo znači, jer ovo je poboljšanje uslova boravka dece i poboljšanje uopšte kompletne naše opremljenosti. Ovo nije prva donacija, kompanija Zijin Mining nam je donirala i nameštaj za kancelarije, za prostor gde imamo obračunsku službu i ovom prilikom bih pohvalila i kao društveno odgovornu kompaniju u ovom gradu.